Kujedan nas? Stisni gore. 16. Ovaj, ovdje stisni. 16. Tu. E. Dobro je. Nije 16. Još jednom stisni. Jeste. 15. 16. i 17. je velika slava, šef. A znam, ali sad je 15. čovječ. Ponedeljak. Prošle 12. 16. A zašto onda ne piše ovdje 16? Ma ti jebe mater. Kako da je 15. Da, 16. je velika slava. Je li? Velikom žepu slava. Je, da, 16. da. Da. Joj, moji tetki. U Nišu. Ne, mnogo punije. To nije pravi izraz, da je ne, mnogo punije. Ne vrlo šta je pravi. Ne, mnogo, mnogi je, to je najviše.